Dolazim iz Beograda, imam 29 godina i bavim se modelingom, to je bio sam model. Bavim se kao agent i menadžer za moj model. Po karakteru sam generalno iskrena osoba, ali kalimero, što bi se rekao, ne proda me ono iz luđajka, neko ne govori istinu. A iskrena sam osoba i što na um, to na drum, to me ono izdvaja. Nisam neki spletkaroš da ja se nešto ćutim drugima i da nešto radim zarad višeg cilja, što se kaže. Imao sam dugu vezu, to sam raskrstio sad pred ulazak, tako da sam trenutno otvoren za to, šta znam. Ima jedna nišlika što mi se sviđa, ali onaj, vidjet ćemo što će biti. Generalno sam veran i ono, posveđen toj osobi i ono, ako je sa mnom, samo je moja ničija, što se kaže. Pa nisam ženska roša, ali ona koja mi zapadne za oko, ona kod koje vidim nešto, ne odustajem. Nisam od onih ja. Pogotovo se ježimo ti koji su samo ja, ništa nisu radili u životu. Pa ne bi dozvolio da obrukam porodicu, ono, roditelje. Niti sam razmišljao da uđem, niti mi je to bilo nekim planovima, ali Bože moj, ne plašim se ničega. Mislim, koga da se plašim? Što bi se plašio nekoga ako imam neko zdravo razmišljanje i mišljenje? Ako volite iskrenog nekog tipa koji priča iskreno i glasajte, ako ne, upoznajte me pa vidjet ćete da sam normalan tip, to je to.